U Srbiji je krenula kampanja podsticanja građana da se vakcinišu protiv koronavirusa, postavljanje mobilnih punktova za vakcinaciju u tržnim centrima i na izletištima. U planu je i kampanja promocije vakcinacije među mladima, jer su zdravstveni stručnjaci procenili da su društvene mreže načinile veliko zlo i uticale na njih da se ne vakcinišu. Vlada Srbije je opredelila značajna sredstva da bi nagradila građane koji su se vakcinisali, odnosno koji prime bar jednu dozu vakcine do kraja maja. Njima će iz budžeta u junu biti isplaćeno po 3.000 dinara. Također je vlada usvojila uredbu po kojoj plaćeno bolovanje u iznosu 100% plate ne mogu da imaju zaposleni koji obole od koronavirusa, a nisu vakcinisani. Njima će poslodavac tokom bolovanja isplaćivati 65% mesečne zarade, kao što je predviđeno zakonom, ali je po ranijoj vladinoj uredbi država dotirala poslodavcima preostalih 35% zarade da bi svojim radnicima koji obole od virusa korona davala puni iznos plate i u vreme odsustva sa posla. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić tokom susreta sa građanima ukazuje da je vakcinacija pitanje opstanka i razvoja zemlje i da mu zato nije teško da ide ako treba i do svakog sela, ako će zbog toga biti vakcinisano više od 50 ili 100 ljudi u tom mestu. Ali istovremeno ima jedan još jednako snažan razlog, a to je da ukoliko bismo uspeli da se vakcinišemo gotovo svi, mogli bismo da radimo, mogli bismo da živimo potpuno normalan život. Cilj masovne vakcinacije protiv koronavirusa u Srbiji je da do kraja maja više od 3 miliona stanovnika bude vakcinisano, što je nešto više od 50% punoletnih građana. Do sada je dato skoro 4 miliona doza, a obe doze vakcine primilo je više od 1,7 miliona građana. Od koronavirusa je umrlo više od 6.600 ljudi u Srbiji, a registrovano je oko 704.000 obolelih. Ja sam primio dve ove vakcine, dve kineske vakcine. Nisam ni osetio kad sam primio. Ali danas znam sa 95% sigurnosti da i ako dobijem koronu, da ću da preživim. I to mi daje mogućnost da se osjećam slobodnije, da mogu da planiram budućnost i da zajedno sa vama gledam šta je to što možemo da uradimo za budućnost Srbije.